Evo nas ispred famoznog centra za socijalni rad Malo Crniće. Malo pre smo bili kod roditelja kojima je oteta petogodišnji dečak i čuli neke neverovatne stvari. A to je da ovaj centar za socijalni rad nekoliko godina, bukvalno od detetovog rođenja, stalno nadzirao porodicu i uglavnom u njihovim izveštajima se provlačilo da je kuća prljava, da su sudovi neoprani, da je dete musavo. Dakle, to su bili glavni neki argumenti zbog kojih je na kraju to dete oduzeto, odnosno roditelji su delimično lišeni roditeljskog prava i to na taj način da ne mogu da vode računa ni o čemu što se tiče njihovog deteta, niti da budu da s njim, ali da moraju da uplaćuju 1000 dinara mesečno. Dakle, ta mera se donela porodici koja živi od socijalne pomoći koju daje isti ovaj centar za socijalni rad i od nadničenja oca. Dakle, otac nadniči, ide u nadnicu, kad ima posla ima, kad nema, nema, a majka je domaćica. Pošto se pozivaju na tu štroku neku i na prljavštinu, kao da je to najveći greh, odnosno po njihovim visokim kriterijumima je to tamo prljavo, ja se pitam šta radi ova štrokava fasada ovde i koga ćemo sad ovde da oduzmemo u ovom centru za socijalni rad, jer su očigledno štrokavi, a kakvi su unutra, vidjet ćemo sada kad uđemo. Jako bitno je reći da su roditelji vodili dete na lekarske preglede redovne. Tu se zamerilo što je dete mršava, a detetova majka sama ima 45 do 50 kila i toliko ima ceo život. Dakle, morali bi da se sete genijalci nečega što se zove genetika. Dakle, dete je vođeno na lekarske preglede. Roditelji nemaju neke psihološke barijere i psihijatrijske premeštačenu da im bude oduzeto roditeljsko pravo. I ovo vam je jedan tipičan slučaj targetiranje porodice koja je lošijeg socijalnog statusa da bi se na kraju to dete oduzelo, dalo za početak u hraniteljsku porodicu, a posle verovatno i usvojilo. Dakle, ovo je već hiljaditi slučaj u Srbiji ovakav, ali načini na koje su radnice Centra za socijalni rad pokušavale da izvuku iz roditelja ono što roditelji ne posjeduju, a to je da je recimo otac agresivan, pa su nudile majku da ide u sigurnu kuću, proveravali su da li je majka trudna, zagledali joj stomak, pitali je li trudna, nije trudna, zavrtali su rukave da vide da nije možda narkoman. Dakle, tražili su sve moguće stvari koje bi bile otežavajuće okolnosti u ovom slučaju, ali ih nisu našle, tako da je na štroki ostao. Dakle, kuća je prljava, dete je musavo, to smo videli tri puta i to je dovoljno razlog da se dete, koje je inače vezano za roditelje, koje svaki dan provodi sa roditeljima, sa bratom, sa majkom koja je domaćica, otrgne sa WC šolje. Dakle, one su došle, sad o policiji neću da pričam, to ćemo pričati kad odemo tamo, one su došle, zatvorile starijeg brata u sobu, oca je držala policija, a one su sa igračkom došle samo da vide dete i nakon što je dete bilo na WC šolji, otele ga, uzele ga, otrčale i ubacile u kola kao u najgorim krimi filmovima. Pa se ja pitam sad ovako, retorički, a pitaćemo ih i unutra, pošto su to osobe i institucije koje se jako brinu o zdravlju deteta, psihičkom, fizičkom, socijalnom. Kažu da je dete koje živi u selu sa tri kuće socijalno nije dovoljno angažovano, a živi sa roditeljima i bratom. Pitam se kako one smatraju da je po psihičko zdravlje deteta uticalo da ga neke nepoznate žene otmu sve te šolje i sopstvene kuće ubace u kola i odvedu u nepoznatom pravcu. I to dete naravno nije videlo roditelje, niti čulo. Do danas ima samo 5 godina. Interesujem, pošto ovde se stručnjakinje vrle, da vidimo tog psihologa koji će mi objasniti kakvu dobrobit je dete imalo od njihove intervencije, da ga iz štroke ubace u čisto i da ga otmu na taj način od roditelja. Sad ćemo da vidimo da li ima nekog ovde ko bi nam otvorio vrata. Dobar dan, kako ste?
Pa nije loše, ono stručnih radnika nije niko ovdje. Aha, a ja mogu da znam da sa kim pričam? Ja sam Meri Jeremić, šef računovodstva. A gde su stručni radnici? Ovo je radno vreme, dakle čini mi se do tri da bi trebalo da bude. Mislim, ja stvarno nisam zadužena nikakve izjave da dajem, to nije u delokrugu mog posla, stvarno. Znači, niko od stručnih radnika nije tu? Pa niko nije, mislim, vi možete da uđete i da proverite. A gospođica koja je tu? Ona je sekretarica. Kad će biti, ako? Pa, znate šta, oni su na terenu, verovatno u toku radnog vremena neće stići da se vraćaju. Ali kad je radno vreme? Pa do 3 sata. Čekaj, još ima neki telefon. Najbolje bi da se najavili, mislim. Da. Dobro. Hoćete da vam damo telefon, pa zovite direktora. Pa hajte. Ako je to taj broj, tu mi ćemo ga naći. Pa to, ja mislim, da to postoji na internetu. Znači, hvala. Dobro, prijatno. Znači, aktivni su po terenu. Prilično su aktivni. Kao što su u Ljudovu bili aktivni. Meni znači šta meni znači. Meni smo šta radili. Ne znam šta znači. Mislim, mi otimamo decu, jel? Pa što se dokazalo na delu zapravo. Da, kako da ne, pa to je činjenica. Da, stvarno da neko poveruje tu priču. Da, narod Srbije. Treba da verujem, to nije Bog pa da verujemo, mi smo videli. To je činjenica, gospođo. I čim ste vi prvo izneli, znači da vi vrlo dobro znate što radite. Ne, to sam ja samo htjela da kažem. Ja stvarno nisam nadležna nikog izjave da dajem. Sigurno ne otimate, vi ste računovođa. Mi čisto pričamo među nama. Ali ovi ste učeci, da. Ne, pričamo javno. Pa dobro, oni neće sigurno vama doći i reći, znate kako danas smo oteli jedno dete i uvukli ga u kola nasilno dok smo ženu ubijenuli. Sa vece šolje, tako je. U spratnju policije. Ali ste ovlašeni da kažete da vi ne otimate decu. Tu uzjevu ćemo vrlo ozbiljno da razmotrimo. Dakle, centri za socijalni rad ne otimaju decu. Evo rekla je gospođa koja radi u centru. Nemojte da izvrćete sada reći. Svi roditelji lažu, sva su deca u svojim kućama, nikog nisu otili. A mi ćemo tražiti po informacijama od javnog značaja koliko je vaš centar oteo deca. Dobro ste rekli. Nemojte u meni praviti. Zašto? Ne, ne, ja pričam, ma ja pričam ljudima koji me gledaju uopšte. Zašto hoćete meni da napravite problem? Ja stvarno nemam sa tim poslom ništa. Znači ja radim... Onda nemojte ni davati izjave u vezi tog posla. Onda solidarišite mi. Vi ste se nazvali mi. Vi ste se nazvali. Mi smo vam direktni. Ajde, nije. Znači nismo vam tražili završni račun centra. Mislim sad tu... Dobro, informacije od javnog značaja. Ja sam stvarno mogla da otvorim vrata i da vam kažem, niko od socijalnih radnika nije tu. Pa to ste nam i rekli. Ali ste rekli i mi ne otimamo decu. Niste vi sebe. A niko vas nije pitao. Ne, nemojte vi meni stvarno praviti nikakvih problema. Ne, daleko od toga. A šta je po vama problem ovde, izvinite, molim vas? Mislim, nisam ovlašena stvarno, mislim, što bi ja sam... Ja ne znam šta je problem ovde. Problem imaju ljudi kojima se otimaju deca i mi nemamo problem. A zašto se vi niste lepo najavili i došli? Najavit ćemo. Zato što je ovo javno ustano, što bismo se mi najavili? Pa eto, zato što ste došli u situaciju. Ovo je zemlja Srbi, imamo pravo da saznamo. Ja ću vas pozvati da uđete i da pogledate... Nećemo, mi verujemo vama, pa nećemo, mi tražimo ispod stola. Stavite masku i pogledajte da... A to nećemo. Nećemo da proveramo da čuče ispod stola ili da su se zatvorili u špajs. Pa mislim, nema razloga da se krijemo. Nisam sigurna. Pa izvolite, uđete i proverite. Ako mislite da imamo razloga... Dobro. Pa znate šta ja da radim to što radite vi, ja bi se, boga mi... Vrlo sakrila. Je li svakodnevna praksa da sa terena idu pravo kući? Kad su oni uopšte ovde? Nikakve izjave neću da dajem stvarno. Mislim, nema potrebe da dajem nikakve izjave. Ja sam rekla u kući koleginica, nisam tu direktor. Dajte, pozvolite tu sekretaricu, možda u njenoj nadležnosti da kaže kako. Pa nije sigurno u njenoj nadležnosti. Zna se ko radi stručni posao. Mi ćemo videti ko ima obavezu da bude. Organizacija radnog vremena vas pitam. Pitamo za organizaciju radnog vremena, pošto sad je radno vreme. Znači, zatražite lepo direktor ko će vam sve reći. A sa terena se vraćaju direktor. Ali ako je sekretarica, ona je sekretarica direktorke, je li tako? Dobro i. Mislim, ona je praktično radnik na tehničkim poslovima, ako hoćete zvanično. Dobro, mi ćemo samo pitati... A to su praktično poslovi sekretarice. Mi ćemo pitati da li je moguće da nikog ne bude od stručnih kadrova u toku radnog vremena. Da li moraju svi da idu na teren? To ćemo pitamo, dobit ćemo vjerojatno odgovor po zakonu kako to funkcioniše. Svaki socijalni radnik uređuje svoje radno vreme po sobstvenom nahođenju. Zakažite sastanak sa direktorkom, ja stvarno ne želim da imam probleme. Ne, mi ćemo pitati ovaj ministarstvo. Ministarstvo Dariju Kisić-Tepavčević, da li ovaj moraju da... Da li može tako da bude institucija bez radnika? Ja mogu da vam skuvam
poslano kafu, ali ja posle toga... A dobro, i mi ne pijemo kafu sa svima. Pa, mislim, ja ne znam kako drugačije. Da ne bude posle da su radnici centra arogantni, da su vas primili ovako ili onako. Ja, ništa. Hvala vama na informacijama. Ja mislim, ne znam šta i da. Mi ćemo uputiti pitanje ministarstvu da li sme centar da bude bez stručnog radnika. Dakle, šta ako meni sad nešto treba i tako dalje. Ja ne bih mislila. Dobro, dobro. To nije, što bi se reklo, moje nadležnosti. Dobro, ali nije ni to da ne oduzimate decu u vašoj nadležnosti pa ste prokomentarisali pa ja kao kad je neko kriv. Ne, ja sam psihijator i mogu da tumačim. Pa mislim, to, eto, to je prosto, ja to kao građanin ne mogu da verujem, ali to nema ma veze kako, sa tim što ja radim. Izvinite, neću kako, da li da komentarišu. Ne možete da verite kad se to de facto dešava. Dakle. Dobro, verujte mi šta hoćete, to su vaše stvari. Mislim, Bože, o čemu pričamo, gde su deca? A kažete mi hraniteljima, šta dajete, da čuvaju medvede, plišane ili decu? I dajete 50.000 po detetu. Dakle, šta deca? Gde to? Vadite iz bunara ili iz porodice? 30 uzimaju 20 nazad. Aha, a možda i nekih 10% za članstvo u biblioteci. U redu, u redu. Prijatno. Član biblioteke jebate. Da, eto, videli ste. Pa završno što da vam kažem, evo, žena je odmah izašla i ovaj, rekla ono što boli sve nas i što svi znamo, a to je da oni otimaju decu. Dakle, izađe i kaže, dobar dan, ja sam računovođa, mi ne otimamo decu, to ne morate biti nikakav Freud, vi ste shvatili o čemu se to radi. Ali napomenula zato što pričaju između sebe, jel te, pa potom da, je zaključila da, da oni da, ne otimaju decu. Da. Ne, ali ne znam što je, čim je nas videla, to nam je rekla. Kako ona znala što smo mi teli, možda teli, otkud znamo, što smo inspekcije, gledamo da li nose maske i tako dalje. Dobro, ništa, nastavit ćemo dalje. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Sada smo ispred policijske stanice u Malom Crniću, pošto nam je otac rekao da je četvoro policajaca obezbeđivalo izvršenje, odnosno otimanje deteta, pa s obzirom na to da je otac ratni veteran i da se borio na Kosovu i Metohiji i na Paštriku, hteli smo da pitamo gospodu policajce da li su unapređeni zbog tog herojskog čina i kako spavaju noć. Evo samo to. Da vidimo da li možemo uopšte da uđemo u policijsku stanicu. Ti si ići, ne? Dobar dan. Ne, čekat ćemo starešinu, samo dva pitanja idem. Maske morate imati ovdje, da vidite. Dobri, zaćemo napolje, svi pa ćemo. Stavite maske, znači sačekite ovdje u hodnik, sad će dođe komandir pa da ovaj radimo. Možemo li ispred da sačekamo komandira? Ispred maske da stavim neđe. Hoćeš ti ja, hoće? Možemo. Ovdje je isto ovako za stop nasilja na muškarce. I se čujemo li ona? Čujemo. Ja ne čujem. Ne čuješ me? Pa ne znam. Imaš ovdje prekidač? Ne. A, ne, ovo je za telefon. Tamo sve čujem. A ovo? Važi. A ljudom. Ajde.
kažu i pitaš da li su i neko i koji taj se učestvuje i to neće kod tebe da spavaju. Ali kaže ratna veterana sa paštrika. Da je rekla paštrika? Rekla je ovaj, no, one novine. Oni portal koji je prenao, onaj, lokalni. Konsultacije, zašto smo našli. Da li zbog čega su pristali da dođu u pratnju centar za socijalni rad kada nije postalo rešenje oduzimanja deteta? Bila je sudska odluka, znaš, sudska odluka, ove, bilo je toga, samo mi možda nisu dali. Meni ostavi samo zadnje pitanje, da ih pitam da li su ponosni i kako spavaju, to ću ja jedino pitati. Znaš, ja sam sad videla kod njega to rešenje suda i rešenje o izvršenju, odnosno o otimanju deteta. I oni će reći, mi smo pozvani. Sad da li su njihovi policajci učestvovali, to iz ove stanice. E, onda ćemo, ali naglasi ratni veteran. Znači da se zna kome se otimaju deca. Jesmo mi u lajgu? Dobio proliv. Šta ljudi pišu? Ja. Da, da, hoće ta sračkavica. Šta piše? Šta sam napisala? Ja je da se. Požavlja stepenica. Narodna milicija, bre, šta? Sve radi u našem interesu. Vidite širom sveta, vlastno. Samo ja, jel? A, pa je... Ne. Kod načelnika možete vi bez kamera vidjeti. Može načelnik izvedi na polju. Zašto? Uđi, uzmi izvešti, nema šta. Poslijem pa pitanje, to je to, sad ćete. Hoćete li da dati izvedi? Možete li vi nešto da uradite bez naša? Gde što ne? Znači ja prenosim ono što mi reče. Ubite ga da siđe dole. Znači faktički mi govorite da gospodin ne želi da daju izvinu. Ja, hoće da te vizio neće pred nama i pred kamerom. Zamolite ga da siđe dole. Ajde, čekamo 15 minuta da će. Da, ali ako mi pitate da uđem unutra da popričam s njim van kamera u čemu, mi smo ovde došli da pitamo gospodina da daje izjave, on kao nadležno lice, između ostalog, radite u institucije koju narod plaća iz svog džepa. Vi ste dužni da date bar jednu rečenicu na osnovu onoga što smo došli da pitamo. Vi ste bili direktni izvršioci, molim vas, izađite i dajte vaše izjave. Nemojte da zatvarate vrata, vratite se ovam. Transparentnost! Zašto? Da, ono mi je... U četiri oka je. Ovo za inac ono što ne isključeno. U četiri oka bi ti dobila legitimisanje i pretnje. 15 minuta držim upaljeno i onda ga ugasim. Ovde sam se skoncentrio, ostao sam bez baterije ovo malo. Sino sam ih napunio. Zamislite to. Uđi nezaštićena. Da, samo ti. Da, da, da. Da, da, da. Garantuješ da su oni meni rekli. Da, da. Zabeleže, ide odmah legitimisanje. Ide, daj mi ličnu kartu. Daj, daj. To nije kamera. Dobro, znači zaključak je da neće da da izjavu. Dakle, neće ovi koji su verovatno učestvovali. Mi smo došli i ih pitamo da li su učestvovali u oduzimanju deteta ratnom veteranu, ovi Željku Topaloviću. Samo to smo hteli da pitamo i ovi da li su ponosni na to i kako spavaju. Ja znam što je to sporno,
Ali očigledno je teško jako odgovoriti na ova pitanja, ne znam, to je sve jasno kao dan. Jesmo učestvovali ili nismo? Ponosni smo, nismo, spavamo, ne spavamo, očigledno nećemo dobiti odgovor na ta pitanja, jer kao i sve u ovoj zemlji, u ovim institucijama je sve službena taljnja, sve je muljanje, sve je dođi sam da ti kažem uživo, bez kamere i tako dalje. Tako da ja pozdravljam zaiste ljude koji imaju poverenje u ovaj sistem puno, ovaj, ne znam što da vam kažem. Blago vama. Pa mislim, neće izaći. Da, gotova i baterija. Sve su nam baterije gotove. Da.